Što se tiče ovog prvog programa, čuli ste se da se tu predviđaju priliv sredstava u iznosu od 1.200.000 dinara i sada smo napravili taj program gde gro sredstava, negde 500.000, ide na ulepšavanje našeg grada, za onu akciju Ulepšemo naš grad, za nabavku zelenih sadnica, a da otprilike 400.000 dinara, to je tačno 400.000 dinara, predviđeno je za monitoring, za praćenje čistoće vazduha, vode i tako dalje. Ja odmah da kažem da smo prošle godine tih 400.000 utrošili na praćenje i kontrolu vazduha u našem gradu i odmah da kažem da su rezultati uglavnom bili dobri, izuzev nekog zimskog perioda u manjoj povećanju količini čađi u industrijskom delu grada. Ove godine tih 400.000 predviđenih verovatno ćemo utrošiti na proveru vode za piće i to uglavnom u selima. S obzirom da tamo mesne zajednice plaćaju to, bilo bi sasvim celishodno da mi to uradimo iz ovih sredstava.